tebi se vidi na licu, imaš povredu, ono što je najvažnije, 95-93 u vraški teškoj utakmici. Eto, ponovila se utakmica kao i prethodnih sedam. Mi smo našu publiku izgleda navikli da igramo neizvesno i da igramo na zadnju loptu. Međutim, očigledno je da se dobro snalazimo u toj ulozi kad se igra na jednu loptu i do izražaja dolazi taj neki naš kvalitet, pa uspevamo da dobijemo utakmicu. Zahvalio bih se publici koja nas zaista sjajno podržava i imamo sve veću podršku iz meča u meč. Nadam se da ćemo u narednim kolima da omogućimo publici da nemamo ovako neizvesne utakmice. Na lakše gledamo. Čestite. Hvala.